Dobrodošli u novu epizodu serije Šta radiš u produkciji? Ostavi trag. U današnjoj epizodi upoznat ćemo se sa Ilijom Sarmešom Sarmom iz Kovina. Dečko koji je spojio 3 ljubavi, košarku, crtanje i muziku. Teško ga je vezivati za jednu od te 3 oblasti zato što je u svakoj izuzetno briljantan. Pa da počnemo. Hvala ti Sarmo što si pristao da učestvuješ u našem projektu Ostavi trag, serija Šta radiš. I drago mi je što si se zainteresovao zapravo za projekat i za ideju. Stoga želeo bih da neki uvod napravimo pričom kako si krenuo, kako si se zainteresovao tim svim oblastima kojima se baviš. Verujem da krenuo od malih nogu. Šta je prvo? Pa prvo je crtanje, jer imao sam fazom 6 godina. Moji su nastavili tamo kod bake i deke dok su oni bili na poslu i on se tamo igrao s njima. Imao sam i brata do duše tu, pa i još jedan razlog za koji sam bio tamo. Međutim, kad brat, pošto je bio stariji mene, ode u školu, onda su meni deka i baka da me zanimali, crtali mi glavni ninja po nešto da ih ja bojim. I mislim, pored toga što su me crtali, bio im je cilj da ja počnem da raspoznajem boje, znači Leonardo plavi, Michelangelo žuti i tako dalje. I u jednom trenutku jedan dan ja došao, brat bio u školi, baka je neka nešto po bašti, ja rekao je, ajde mi nacrtate da bojim, dosadno mi. Kao ne možemo sada, nisu tali uglavnom, nisu mogli, nisu imali vremena i ja kao, daj ja da sedem da prvo nacrtam. Ja uzem olovku, papir, gledam kako su oni meni crtali, ja cap i nacrtam i onda u tom trenutku kad sam ja završio tu glavu i kad je ličila na tu glavu koju su meni baba i deda crtali, onda se meni više bilo zanimljivo da ja to nacrtam nešto nego da to odbojim, jer odbojim kao šta kao bojanje više nije interesantno se da crtam. I tako je sve krenuo. Šta je sledeće došlo na red? Muzika ili košarka? Pa, u suštini muzika, zato što deda mi je svirao harmoniku i mi kao klinci, ja i brat i sestra smo stalno išli tamo kod njega, on je svirao svaki dan. Meni je bilo to fascinantno kako čovjek svira sa uživanjem, iako mi je to delao kao harmonike na 100 kila na njemu. Kako uživa kad je teško, znaš. I onda on čak svira sve muzika. Kako mali gledaš u harmonika kao? Gledam u harmonika ovolika, ja kao mogu se sakrijem iza njemu. Još kad se razvuče, vas trojice tebe stavim. Bukvalno. I on čak svira u 7 ujutru, 3 popodne, u 11 ujutru, čak je baka terala iz kuće kao ajde idi napad i sviraj, ne mogu da gledam serije. To je nešto kao i ti u jednom periodu, mislim, koliko sećam. Pošto smo inače s Armija išli u srednju školu zajedno, jedan deo srednje, i dođem kod njega, pošto nismo iz istog grada, čekamo autobus, Sarma svira li svira, dođemo kod njega, svira, ja odlazim, on dalje svira. Nije mogo da. Znači, tako si zapravo i radila se ljubav za muziku. Tako je, a što se tiče košarke, pa znaš kako, u to vreme kad sam gledao tu košarku kao klinac, samim tim kad sam crtao, kod bake i deke ja sam gledao televizor i mene je samo košarka zanimala, ne znam zašto. I uglavnom u tom periodu smo bili mnogo jaki u košarci. Pa verovatno zašto je najveći uticaj bio tad. Od prilike, tu smo bili baš najjači. Iako niko od mojih, ni baka, ni deka, ni moji roditelji, niko nije igrao košarku. Nije igrao? Ne. Tipa, igrali su rukomet, nije bitno. I onda sam ja bukvalno prvi razlog osnovne škole bio, kad sam ja krenuo, prvi moj trening je bio na moj rođendan. Znači, prvi put sam zvao drugari iz osnovne škole na rođendan, rekao sam im ljudi, pola 6 fajron, ja u 6 idem na trening. Jo, Bože. I tako je sve krenulo. Odlično. Baš sad bih želeo da se nadovežem na uzore. Malo prije spomenuo dedu, vjerojatno ti on bio uzor u muzici, tako? Tako je. Što tiče harmonike, normalno. A uzori u sportu, ako si imao uzor neki od crtanja, da li si znao, teško da si znao ko je crtao, ko je... Pa, teško, to je bilo, tad je bilo hoću nacrtam za sebe i to je to. Vjerojatno si samo prestikavao, crtao likove koje si gledao. Slika iz Mikijevog zabavnika, ja ću to nacrtam, ili stripovi i onda tako je sve krenulo. A što se tiče sporta, pa mislim, Dejan Bodilga mi je bio onako, baš zašto upečatljiv. Pa utakmica sa Amerikom kad je... Nije Đorđević. Pa nije, ne znam zašto. Iako je
radio mnogo više od Bodiroge, ali nekako Bodiroga mi je bio ono body bond i to je to. Zanima me kako tvoj radni dan izgleda, kako tebi počinje dan, kako se organizuješ oko crtanja, kako znaš, da li crtaš iz glave ili gdje nalaziš inspiraciju? Recimo, najlakše mi da uradim inspiraciju kad mi se neko javi za crtu nekoga ja znam. Jer onda znam njegove osobine. Lično, da. Da, znači ako ne znam, lupam nekoj komšiluka mi se ženi i ne znam, kaže, hoću kao pa imam svadbu, kao može crtati. I onda meni već lako da ja izmislim nešto jer znam tog čovjeka, znam šta voli, šta mrzi, neki njegov ispad. Poznaš karakter, da. I onda znam koliko mogu da idem, a da bude karikatura, a da ne bude uvredljivo. Što je onako moj moto i zato moja karikatura izgleda, znači crtam veliku glavu kao za portret. Znači ne karikiram nikada deo tela, znači ako neko ima veliki uši, znači ja ne povećavam uši niti smanjujem. I samo crtam normalnu glavu i tipa glava je mnogo veća u odnosu na telo. Znači telo je premalo, veliki kontrast i to je to. Ali bilo recimo ljudi, ne znam, javi mi se devojka ima momka s velikim nosom, kao pitam on kao da možemo smanjiš nos. Onda kad to kažu, onda ja smanjim. Ispunjavam neka plastična hirurgija. Pa, na papiru. Na papiru. Tako nekako. Pomenuo si karikature, to bar bih želeo tu da se fokusiramo sada. Upoznat sam sa tvojom Facebook stranicom karikature i Sarmagedon, to je nastavljatno od Sarma, tako? Pa, u suštini, trebao sam pravim mail, trebao nešto za školu i međutim Gmail me nešto zezao i ja kao idem na Yahoo da pravim mail. I sad ja pucam Sarma, nemaš, Ilija Sarmiš, zavisno. I onda ja jedan tetka napravim Sarma 12 i kao pokaže ti dole kao koji može. I prvo Sarmagedon. Ja rekao, kao predložio mi Sarmagedon. Yahoo ti predložio Sarmagedon. Ja rekao, može, znaš, ja kao i od tad sve što je svaki profesor na faksu, evo, prošlo 4 godina se završio, sigurno može da nas seti čiji je mail bio Sarmagedon, neti je Huta čupao. Odlično. Znači, i s toga prenastalo se, da. I zato su i ako imate neke želje, predloge, pišite na sarmagedon@yahoo.com i postite stranicu karikature Sarmagedon. Vidjet ćete, nećete se pokajati. Želeo bih sad da nastavimo sa pričom, isto da ostanemo u crtanju. Možeš neke tajne, neke, da kažem, trikove u crtanju da pokažeš gledalcima, recimo onima koji su se zainteresovali, koji se bave nekim crtanjima na početku su ili koji hteli da krenu sa crtanjima, ne znaju kako. Neke osnove ili šta već, imaš li neke? Naravno, sad ću da vam nacrtam glavu, da kažemo ljudsku i da vam pokažem neke cake koje se koriste za crtanje ljudskih glava. Da vidim. Ovako, krećemo prvo, znači, sa krugom. Znači, iz više puta napravite neki krug. S ovom crtom pravite pola glave, znači ovo mi je polovina, da kažemo, lica. I ujedno polovina za bradu. Sad. Znači, dalje kreće kosa. Ljudsko lice se sastoji iz 3 dela, znači od čela do očiju je 1/3, od početka do kraja nosa je, ajde kažemo da je od 2/3 i od nosa do brade je 1/3. Dakle, ovo nam je nos. Sad, 1/3 ove posljednje trećine, tu počinju usne. Usne idu u širini, znači ovako nozdra, produžite, znači ovu liniju odavde produžite i to vam je širina usne. Onda crtam usne. Evo ovako. Sad oči kad radite. Razmak između dva oka je jedno oko, znači odavde do ovde. To premerite onako malo slobodnije, slobodno. Znači ovde kreće kosa neka. Nije ni bitno sad kakva je frizura. Sad uši. Uši su vam, znači koliko je
Znači od oka do kraja nosa tok suši. Znači evo, to možete čak i sami da vidite, po sebi stavite i vidjet ćete da je tako. I onda neka frizura, da kažemo. I dodate obrve. Da ja crtam ovako čisto da bi vidjeli neke cake. I malo da radite bradu naravno na kraju. Pojačate je malo jer ne može da bude baš dobra. Znači ovo je nešto otprilike kad bi ja crtao nekog lika, znači za strip ili tako nešto. Ovo je znači napamet. Koji su ti najznačajniji uspesi? Pričamo o crtanju jer da kažemo, to ti je primarna sfera, a vjerojatno i gledalce zanima dokle si najviše stigao. Pa trenutno, sad malo glupo zvuči, ali bio sam ne ja, ali moji crteži su bili u Riju. Znači, pa da, ovo je sve... Zapravo nije ovo majica, ali nije sve krenulo, znači ovo je muška reprezentacija koja je išla u Rio. Dobro. Vjerojatno su ljudi i upoznati sa tom slikom i sve, bilo je toga i u areni i svuda. I u jednom trenutku, opet zahvaljujući košarci, Nevena Jovanović koja je tad igrala za Kovin pre, ne znam, par godina, ona se igra za reprezentaciju. Kad je igrala za Kovin, ženski košarkaški klub je bio mnogo jak. I ona me pitala kao, da li si košarkaše, zašto ne bi nas odradi? Ja kao, dobro, ajde, ono, za 2 dana ima, znaš. I onda su mi rekao, mi hoćemo majice, ja im podno majice tamo u hotel gde su bili prije što otišao u Rio. I u jednom trenutku sedem ja da gledam, ono, počinje Rio, nemam pojma. I prvu utakmicu odjednom, ono, zagrevanje ovo, ono, jedan zoom na tribini, tipa jedno, da ne slažem, 20-30 ljudi, nosi moje majice. Pa kao? Wow, kao... Ili prosto jedu? Pa da, ono, kao nisam da verujem, ja sam na TV, ono, u Rio, ono, kao moje majice su... Pa čekaj, nisi očekivao, a naručili su? Pa zapravo oni su naručili, okej, svako njih je naručao neku količinu za sebe, ali nije mi bilo na kraj pameti da će ti neki ljudi da odu u Rio sa baš mojim majicama, da. Jer sam tad još bio onako inkognito više nego sad. I onda ono bilo je kao, wow, fascinantno, čak i ono na polovremenu komentator RTS-a, ne znam tačno ko je bio, rekao kao evo ponovo su navijači u onim dobro poznatim majicama kao košarkašica Srbije, kao zapamtio mi komentator. Što bi ti rekao? Da, Sarmageddon. A još neke uspehe? Pa pored toga, znam da si... mislim, pored toga je da, Juan Carlos Navarro ima moj crtež i to je onako baš wow. Dragi naši, ja se iskreno nadam da ste uživali u ovoj epizodi. Drago mi je što ste odvojili vreme i nadam se da ste nešto izvukli iz cele epizode. Da ste našli neku pouku. Imali ste prilike da se upoznate sa Ilijom, 25 godina, hajde, skoro 25 godina trenira, skoro 25 godina crta i svira. I nije prestao. I dan danas radi sve te stvari. Samo je našao neki svoj balans. Nekad radi jedno više, nekad drugo, zavisi od perioda. Sve u svemu, poenta je u svemu isto. Da gurate, da radite
pogotovo ono što volite, težite ka tome. I naravno na kraju da ostavite trag. Vidimo se.